tri u noći, jednoj davne noći, jedna mlada plastična djevojka zvana Maja Šuput rodila je divno stvorenje. Doktori se mogli načuditi, tako nešto nisu vidjeli još od Pinokija. Ali ne lezi vraže, malo to dijete što se rodilo, već je od malena pokazivalo znakove nestašnosti, ludosti, Silibiralizacije. Dijete se rodilo, čudno je bilo, čim se rodilo, silibiraliziralo je bez ikakvih problema. Mijenjalo boju kao kameleon. Malo je magične moći. To dijete je zapravo bilo X-Men. Jer su oni rekli da toliko plastike i radijacije. Pa to je jednostavno čudno bilo, jer to dijete je raslo brže nego normalna djeca. Znači, dijete je puno brže raslo, imalo je plastične ruke, plastične noge, plastičnu kitu. Sve je bilo, od udova je bilo plastično, ali unutra je bilo ko metalno, neki čudan metal koji mijenja boje ko kameleon. I to dijete je uživalo preplašeći starije ljude, pogotovo na Dubravi. Tamo je to dijete njih mamilo s tim metalnim dijelom. Ovi princeza! Vidi Terminator! Sjedi lijepo. Nemoj... Sjedi. Profesore, vi znate da ja imam hemoroide. Pa znam da imaš hemoroide, gledao sam ti. I na guzevima ti na istetovirano piše... Ima malog, ali zato se ne vre dići. Zato što je to istina. Okay. Dakle, sad je vrijeme za igru koja se zove Proročica. Tako da odmah će Rinča ići na ulicu, van u Ilicu. Može Zuhra i Marko, možete mi se priključiti. Zuhra će dobiti bubicu. Naime, ovako ćemo igrati. Vinča proriče budućnost Zuhri. Mi ćemo, pošto su visoki stolovi stajače, proriče se budućnost njemu, a Marko i ja ćemo biti duhovi koji ćemo zapravo Vinči pomagati pomoću pantomime da Vinča pogodi što se dogodilo Zuhri. A Zuhri će se dogoditi tri stvari koje ćete vi sada zadati. Trebamo jednu dobru stvar, dakle jednu odličnu stvar koja će mu se desiti, jednu jako lošu stvar i jednu onako random svakodnevnu stvar. Ovako, dajte mi ruku da vidim. Samo malo. Dobro, samo malo. Ok. Evo. Šta hoćete prvo? Prvo, najgore. Hoćete najgore? Nešto prvo užasno. Loše. Užasno će vam se nešto desiti, vidite ovu tu crtu. Šta s njom? To niste pravi ruke, ali ovu drugu crtu, to. Dakle, nešto će vam se užasno desiti, dakle... A šta bi moglo biti? Znači... Ja sam dobar, pošten čovjek, ja... Drkat ćete. Mislim, znači ovako ćete se nabijat. U šta ću se nabijat, majke ti mile? Nećete više moći, ne. Zato što će vam odsjeći jaja. Ko? Kitu! Ne mojte kitu, molim! Ne. O jaja će vam odsjeći. Pa ko? I onda nema! Šta nema? Nema nikoga više. Ne, ismršavit ćete. A podvest će vas, nećete imati više djece. Da, to. Jesam, da. To nema veze, i tako sam star, ne treba meni više, šta će mi jaja? Ja pogledam ono svoje dijete, mislim se, pa i nije toliko važno. Treba vas, ali čekajte sekundu da zapisničarka zauzme mjesto, nije ništa stigla zapisati. Ma ne čekam ništa, pička ti mate. Ma ne čekam da ništa.
Žubre, sudačko, ti ćeš meni govori šta ja ću, ja čekam kad ja hoću, kog čekam. Jedna dobra stvar će vam se, odlična, odlična, znači, fantastična, tu ićete, ićete... Kuću ići sad, ićete, bez jaja, kuću bez jaja. Stajaćete skupa i onda ćete grliti prijatelja, i onda će on izvaditi jedan papir i on će vam reći, oći prijatelj će vam reći, nema tu veze, ništa. Da. E, radovat ćete se. Pustit ćete muziku i kao, Narodnjake. Znači, vrtit ćete žaruljice male. I spremat ćete džep u žaruljicu i još ćete reći, je, Tesla. Draga proročica. Da, mislim. Evo, samo sekund. I da, znam. Vi ćete... Aha! Biće tu jedan i Srbin. Ovo mi je drugi duh tamo. Ali šta je sad tu dobro? Da, dobro je. Nemam, ja došao Srbin. Dobro je. Ne. Ne, znam. Dobit ćete broj. Izvućem vas broj. Cijepim se. Broj na bingu. Na lotu. Da. Dobit ćete na lotu. Da. Ali samo 5 kuna. Na dobro. Čekajte, da zapisim, žena... Pa mali me kura, da zapisim! Jedna svakodnevna stvar, samo da se duhovi... Samo da... To mi je najbitnije ovo. Da, ovo svakodnevno. E, svakodnevno. Šta će biti? Da guzit ćete se. Jo! Da. I onda će vas naguziti. Svaki dan! Znači, tu će biti jedan... Tu će biti jedan sisati lik. Ali bez prstena. Bez prstena. I reće... A, vi ćete! Ne, njega će! Šta te popili vi? Ko će to koga je? Znači, neki zeci se to sve... Da svi događe! Da ja plaćam! Vi ne vidite to, vi ne vidite. Ne smijem, da. Da. Ostavit će vas žena. Ostavit? Ljubavnica. A ne, guzit ćete, dobi staj! Ne, dobit ćete. Jepeš mi posao i sve. Znači prsten, žena. Vaša žena... Ima prsten. Će se karat s nekim. Rogonja! Ču gledam oku zečevi, došli jebu ko zečevi, ja su priješ. Zašto ste ovdje? Ja sam 2 metra visoka djevojka. A zašto mislite da vam je to problem? Pa, jeste vi kad probali biti visoki 2 metra? Ne. Prestanite. Recite, nisam slušao. Da, 2 metra, to sam čuo. 2 metra visoka, sisata djevojka. Dobro. Nisam ranije spomenula da sam sisata. Dobro. Ovaj, pa dobro, to se vidi. Imamo vam odličnu kirurgiju. Znači, sad nam je došao baš iz Konga jedan doktor. On mijenja ovog našeg. On vam može, ali krasno, prepiliti ispod koljena noge. I stavi vam male drvene nastavke i taman ste 165. Dobro, vi tražite drugu po... Ja sam doktor Omer Hadži Hasbegović. Niste vi završili fakultet? Ja sam u Banja Luci završio. A ja sam iz Banja Luke. Čujete mi sad? To je sad što sam seljačina, ne znam, bubice. Isto kaže, malo se čuješ. Jesi čuo ili nisam ovdje? Malo. Jako se čuješ. Da. Išao sam u muzičku akademiju. Ne, još gledam šta mi baca na paštetu. Argeta. Ide mi autobus za Međugorje, za dva sata. Čekaj, šta je žena zapisala? Jebem se. Žena mora za
napisat za povijest. Ma ja ovdje u Međugorje. Pa piše žena! Piše žena! A nek piše žena! Pa šta piše? Vidi šta piše jeboga ja, vidi šta piše. Vidi šta piše. Šta piše? Pa piše, podižem ovu kupicu i prosim za reč. Vau, vau. Pa ti, jel ti sebe čuješ? Pa ti nju čuješ, te pasa, ne žena. Da, vau, vau. Pa to si ti rekao, ona ajmo, zapisala. Ajmo, ajmo. Sjedi dole, osud ću te materine, osud ću te, u novinama će pisat, stavi pravu stvar na krivo mjesto. Do tebe na čelo Dinama. E tako te treba staviti. Ne, si našao, nisam ti ja neki novinač, nisam ti ja Bago. Da se na mene dereš, sjedi dole. Znači ja gdje god da odem na ovoj kugli zemaljskoj, ja ću i dalje upravljati Dinamo, samo da znaš. I iz te svjetske elite ću vam poručiti svima. WC je lijep, ali krevet je bolji. Pa dobro, možeš ti poručiti, ali neće ti biti krevet nimalo dobar, bit će drveni. Biće drveni i pisat će od njegove poruke od prošlih zatvorenika. Od prošlih zatvorenika pisat će ti mamiću cigane, mamiću srbine, mamiću šupčino i pisat će ti na jednom mjestu, ja ću to urezat tamo u krevet, pisat će neću da ti dam. Ajde, Titanik na pramcu. Snjaj, ljubavanje tuđa, kako vjetar puše, za uši umađa, to je mi je čovjek iza leđa. Čiča, mi. Ja sam tvoja ruksak. Čanđin tuđa, sandere. Koji ćeš mi kurac na leđu? Čiga mkazi ljuba. Ti pa miđa pa. Imaš dlakava leđa, ja se držim za tvoje predivne dlake. Ođi nas. Uvijek mi se upate za dlake. Čaba kika. Dosta mi je dlaka, idem ja napred. Si sjedi. Sad me primi. Gada i zumbarkra. Oćeš li da se jedem? Ti. Na pramcu ne. Vidiš ti ovo? Vidim, svašta ima. A? Nema čega nema, vibratori, dildosi. Dildosi, ovi eksterni vibratori. Ma nisu to vibratori. Jesu, u stvari to su vibratori, nego mi se učinilo ogromni su, pa da. Ljudi imaju velike guzice i... Pa vjerovatno. Mislim, imaju velike pičke, da se razumijemo. Nećeš vibrator u guzicu stavljati, pa normalno, ljudi, su lud. Pa možeš i to. Mislim, nije da sam probao, nego reći mi ljudi. Kaže, ide, bez problema. Ja sam probao jedan ovaj mali, onak. Mislim, bio je malo veći, ali... Ma mrcinu sam upravo... Dobro da si to radio... Stvari, ti si probao para za gašenje, samo nisi znao. Pa i meni je bilo čudno što mi pjena na ustak. Moram spati. Ali bilo je neugodno, ne zbog pjene. Bilo mi je neugodno, jer osjećao sam se previše puno. Da. Nako, još je bilo mjesta onako u glučima malo, onako onda sam odlučio neću više ove velike... Bio si po pastoru, stvari. A to, pastoriziran. Da, pa osjećao sam se ko krava, mislim ko tele. Bože, mene krava, da, tele. Tele malo koje onda špikuju sa onim stvarima. Sa špijakom? Ma ne mora se špikovat, ozbiljno, ja to... Ja kupim nešto i onda u tišini probam. Ma mislim, znam nekad pozvat prijatelja. Onda oni gledaju, kaže, šta ti se to migolji?
Zabavno, nije zabavno, ali... Ma nije to zabavno. Nije zabavno, zvao si prijatelje, mene nisi zvao. Pa dobro. Zvao si ti mene, ali ne bi ja došao da gledam kako te špikuju. Tako je. Pa ja sam znao da ti ne bi došao da znaš. Pa ne bi, ovdje ogladim. Ono, tako. Kad te vidim ovako, pomislim, vidi ga špikovanog, ovom... Tele. Mu je malo... Velko, mislim, tele. Malo, kurac, malo je. Da, malo. Ima mene. Ima, malo. Čuj, tele, medo, medo. Možda mogu biti zastavu u pupak za takve. Ovaj. Ima jedan dildo što sam kupio dan danas ga nisam našao. Ne znam gdje, mislim, našao sam ja njega. U stvari nisam ga ja našao. Proktologa je našao. Možda da odem u kabinu, onda može. Čingra mlunga aživa. Otkud meni kabina je s nama? Čingra huba! Meni dlake na leđima rastu, nemam ja za kabinu. Mi nimi. Tvoje dlake. Ha. Ha. Gledaj me. Ha. Znaš šta sam ti rekao? Gledaj me. Rekao sam ti gledaj me. Kiko! Pa gledam! Sio! Imam na vrhu prsta malo soli. Suko! Sad sam ti sul stavio na prsa. Prsa sam mika pipa pipa. Evo tebi biber po pupku. Sam evo biber ova. Ne volim ja biber na pupku. Sam evo je biba kuku. Ja volim biber... Kuku! Mi niko. Može, šta? To je tebe i kiti? Sisi? Hoćeš tamo da vidimo šta je sad tu pupak, a šta šupak? Sisi! Sisa? Nje meko. Jedna nije dosta. Uhu. A šta ako potone brod? I bilo nam je stvarno super, i ako je vam bilo dobro, moram vas pozdraviti sve večeras koji su nastupali, a to su bili Tim Sedlar, Marko Dejanović, Zlata Zuhrić Ukra i Goran Vinčić. Hrista. Sad nisam.